vam popa nazvati, imao veliku muku, dragi prijatelj, imao velike probleme. Halo? Pomože Bog, jel to popo Lazar, oče? Bog, Bog vam pomogu, sine, jeste, a ko je to? Ovdje radio je iz Salzburga. Bio sam ja prošle godine na pričešću. Joj, našo, jel tako? Jeste. Kašo, jeste. Joj, Popo, moram ti reći, Popo, imam problem. Trebao bi ako Bog da doći opet na pričešće sa ženom i to, da me ispovidiš, ali ne znam koliko je problem. Da to, da prihvatiš. Rašo, vi ste prošle godine mnogo grešili, ali ja sam pošto mogao, ja sam vam pomogao, sine. Mnogo ste grešili, pogotovo u preljubi sa ženama. Kako imate vi na to kažnjava? Pa dobro, Bog. Bože, ali, me prosti, kažnje, ali je meni bitno, Popo, ako me shvat, da ja dojem sa ženom, da žena ništa ne primijeti, da se, znaš, da ti mene ispovodiš, da ti kao, reci ti, ja te da 100 maraka posebno sa strane, znači ti reci da ja nemam grešaka, da sam dobar, svašta mi nafali, ako može. Ja ne smijem lagati. 100 maraka, i obeć... Možemo se dogovoriti, Rašo. Popo, Lazare, izvinjam se što prekidam, ima... Veću tarifu ćete platiti. Platit ću, nije bitno veću tarifu, platit ću, Popo. Ima malu felge za tvoga džipa, original, znači. Poklon ću ti, od srca. Ne moraš, ništa neću da plati. Može ti. Ja. I da piće nešto moraš da... Ne, posao, neću ja reći ženi, ja ću reći, posle ćemo, ja daću ti ja felge posle za džipa tvoga. Nebitno. Uglavnom ti to proprati sve, znaš, ja ću doći sa ženom, znači normalno da se pričestim i to sve. Ja nisam loše čovjek, sigurno ovako, ne mislim nikom loše, jedino nekad ne zajebem se malo sa strane i to. I svake godine, prošle godine, da, bio sam, zvao sam, ti isto smo prali dogovor. Jeste, ali mnogo psujete. Šta mnogo? Skratite te. Mnogo psujete, ne sujem, malo te vulgarne reči, ljubi vas otak, morate malo manje pričati, tako. Kako mislite vulgar, ne pričam, ja ne sujem od Božije stranke ništa, Bože mi prospu. Pa i ja sam eto na ulici idem, imam posla nekog, jer sad pred Božićnu liturgiju skupljamo se svi. Danas je popodne, znate da je post. Jeste. Dana i tako. Ja. Kad bi vi htjeli doći kod mene? Doću ja sa ženom. Kad bude sad svijet dolazio. Sama eto ti ono... Ja i ne varam i stvarno ja sam dobar i to. Ali eto malo imao nekad malo zalutam. Kako ne treba i... Šareci mi raso, šareci. Moraš malo na to pripaziti. Dobro, Popo, ajde, nešto me Popo mreža prekida. Zovem te ja iza leka, ali čućemo se, znači, ako Bog da je vidimo se mi. Bud ti meni pozdravljen. Bog neka vas čuva, Rašo, sine. Hvala, Popo, i tebe i tvoju familiju. Putevi čisti da su ti. Hvala, Popo. I tvoje porodici i svim tvojim kolegama. Hvala, Popo, ti ćeš reći da sam... Popo, rekao da si šofer, da voziš... Ma ja sam, vozio sam ja nekada, ne vozim ja sada, nebitno to, neka sam vozio. Ja radim sada u puc firmi, nešto čistim, nebitno to, znaš. Da. Ali ja tebi posebno plat malo sa strane, ti reci ispovidi, znaš, ja se hrabri, ja kem ženi, znači... Ona se najviše boji, znači ona se ne boji da ja neću šta ukrasti, da ja neću opljačkati šta, da neću koga zajebat. Sam se boji da je ne bi prevario. Ne, ti si mnogo dobar čovjek. Ja. Mnogo dobar čovjek i to ja znam i verujem ti. I molio sam se za tebe prošle godine,
nemoj preljube više čini, žena ti je mnogo dobra, dijete vaše neke živo i zdravo. Hvala Popo, jeste to sve, ali opet što skada ja tebe sigurnije nazovem i ti to pravi to tamo što se kaže. Hoću. Kako je najbolje, i skidaj s mene da ja budem opet pomolit čist u dvije. Pomolit ću se ja danas na večernoj liturgiji za tebe i za tvoju suprugu. Ja bih želio Popo u 2018. godini, ako Bog da, opet ja čist da budem, znaš, ko nov. Može, ono, može. Pa može, kažu ljudi stariji što se kaže, i vi Popo, poštovanje vama, da. Vi to znate bolje. Kad se ono očisti, kad se ispovidi, iako si imao preljube, to izađe kao ne važi više, jel to tako je ispada? Je, tačno je. Da će vama još para, mnogo više nek što treba, znači dobar ste vi Popo. Ajde, uzdravlje, s Bogom, čujemo se Popo i vidimo se. Budi ti meni pozdrav. Hvala Popo, živio Lazare, živio, svako dobro. Svako dobro. Ajde, živio Popo. Bože me prosti. Moram praviti dogovor svake godine. Ne voli žena, idemo kraj da se ispovidiš, da ti mene ne varaš. Rekao, ne varam te ženo, ne varam te ženo. Kaže, ja samo kad u crkvu doješ i to ja tada vjerujem. Dobro rekao, idemo zajedno pod ruku i dobro. Ja moram zvat Popa, daću ja njemu i Felga, nije bitno, nema veze. Daću ga i 100-200 maraka, znači više. Znaš. Nekono, morate tako ljudi, dragi moji prijatelji, ne merete drugačije opstati. Ne možemo opstati drugačije, znači, na sve moramo biti spremni. Na sve. Viš ti da ovo noći, moraš kaj malo više nešto platiti. Ma danas, sve je to dobro, sve je to dobro. Ga se more zapare, platiti. Svako dobro, dragi prijatelji. Nemam ja ženu u Facebooku. Ona je ugasla profil, ja je prije blokirao. Nemam ja nikoga ovdje od familije, niko to neće ni čut ni vidjet. I bolje. Svako dobro svima, lijep pozdrav, čao. E, Bože.